trenutke svoje dugogodišnje karijere, ja nikad nisam igrala Šekspira. I onda šta se nudi u tim silnim televizijskim kanalima? Cijela nacija peva, svi pevaju. Pevaju deca, pevaju srednjaci, pevaju matorci. Oni žiri tamo sede kao da su doktori nauka, na onim foteljama udaraju. Mislim, kako da vam kažem, i toga ima koliko god hoće. Da li postoji taj mogući nastavak bolje života, ali vi niste bili za to. Rekli ste negde da bi to bilo možda nasiljeno malo. Da, ja mislim da da. Nikolić i još neke moje kolege smatraju da bi možda moglo, naravno ne da bude tako mega serija, ali da bude jedno par nastavaka, otprilike šta rade Popadići danas, jes. Ali ovaj... Ne bi se onda sigurno mogla ni zvati bolji život.